Srbija se pokazala kao nepristrasan i objektivan predsedavajući organizaciji za evropsku bezbednost i saradnju i uspela je da održava sve kanale komunikacije otvorenim, što nije bilo nimalo jednostavno u okolnostima obeleženim ukrajinskom krizom, koja je produbila već postojeću krizu poverenja na međunarodnoj sceni. Beograd je tokom ministarskog saveta bio diplomatska prestonica sveta i mesto ne samo ceremonijalnog susreta, već i konkretnih i konstruktivnih razgovora o temama od globalnog značaja, o čemu svedoče i sastanci između ministra Lavrova i državnog sekretara Kerija ili ruskog ministra Lavrova i turskog ministra Čavušoglua.